Zdravo svima! Dođite ovamo, imam nešto za vas. Kukice, super! Za mene male porcije, molim vas. Izvolite. Hvala puno. Sad ti za. Ja želim veću porciju. Mislim da će ovo biti dobro. U redu. Izvoli. E, to mi treba, super. Kako ste bili glupi, trebalo je da uzmete najveću porciju. Jeste li sigurni? 100%. Pa dobro, ako insistirate... Hvatajte! Prosuli ste kokice na mene! Prestanite! Dosta! Pazite! Gde su nestali? Okej, pravit ću se kao da se ništa nije desilo. Šta se dešava? Gde smo? O, kamera, shvatam, to je challenge. Zdravo svima! Kakva lepa torta, ali zašto je tako mala? To je malo. Ni meni toga ne bi bilo dovoljno. Dobro je što sam imao sreće. Šta je ovo? To je moja ogromna torta sa lizalicama. Bože, kakve su to mrvice. Jadna Mary. Prestanite da me zadirkujete. Odgovara mi moja torta. Jer ja znam da uživam u hrani. Uzet ću viljušku i nož i neću nigde da žurim. Jao, kako je mekana. Sigurna sam da je ukusna. Ups, promašala sam. E, sad sam pogodila. Prelepa je. Poješću odmah sve. Tako si smotana, Mary. Pa šta? Za malo da ne zaboravim lizalice. Super su. To je to, završila sam. Dobro je, sad ću da vas naučim kako treba jesti torte. Ukusno, oduševljen sam. Koliko šlaga. Prestani da aplodiraš, te, to izgleda odvratno. Možda je Mary u pravu? Naravno da ne, kakve gluposti. Divim ti se, Zak, imaš dobar apetit. Jesam vam rekao da sam profesionalac. Biće mi teško da te zaobiđem, ali pokušat ću. Idemo. E, nije loš početak. Pazi, izgleda da ti torta pada. U pomoć. Ovo je moj omiljeni doručak. Zašto sam dobio tako malo? A meni odgovara moje pakovanje. Ted, pogledaj šta je Zak dobio. Blago meni. Ovaj put si imao najviše sreće. U redu, vreme je da pojedem svoju hranu. Da vidimo šta je unutra. Samo 3 pahuljice? Nije fair. To nije smešno. Jao, prosto sam lepo. Kakav glup dan. U redu, sipat ću ono što je ostalo. To je to. Sad ću da probam. Oj, prljave su mu ruke. Pa šta? Drago mi je zbog tebe, Tede. Ali i sad je more. Pogledajte koliko kornfleksa imam. Obožavam ga. A sad ću da popijem mleko. To je savršena kombinacija. A šta ako pojedem to u isto vreme? Mislim da je to dobra ideja. Moram da probam. Super! To je mnogo ukusno i zgodno. Ipak sam genije. Završila sam. Ted, šta to radiš? Prestani da jedeš, to je moje. Tako ste čudni. Vidim da ste završili. To je dobro jer sam već ogladnio. Počni, Zak. Jedva čekam da probam svoj kornfleks. Pogledajte koliko sam dobio. Mogu da se igram sa njim, da ga jedem i da se kupam u njemu. Ne zaustavljaj se, Zak, nastavi tako. Mislim da mi nešto nedostaje. Tačno, treba mi mleko. Mislim da znam šta će se dogoditi sada. Gledaj, Mary. Zak, okreni glavu. Ne mogu da verujem. Ogromna mlečna kada. Ćao, idem ja. Uvek ima sreće. Zato me mnogo nervira. Počiću sa njim.
Drago mi je što ste došli da me podržite. Izgledaš odlično. O, neću da čekam, odmah ću početi. Nikad to nisam videla. Vreme za mlečno plivanje. Idemo. O, kako prija. Mnogo mi se sviđa. Oduševljen sam. Ali plivanje oduzima toliko snage. Ogladnio sam. Ne vidim ništa. Ova jagoda je tako sitna. Šteta. Mary, vidim da si imala sreće ovaj put. Ne bih rekla, samo jedna jagoda, ništa posebno. Pogledaj šta je Ted dobio. Ogromna jagoda. Izgleda predivno. Jedva čekam da je probam. Volela bih da se zamenimo. I ja isto. Ali ću morati da jedem ovu mrvu. O da, tvoja jagoda izgleda mnogo smešno. Tako ste zli. O ne, zbog vas sam je izgnječio. Vi uvek sve kvarite. Sad ti, Mary. Fuj, pogodio sam te pravo u nos. Žao mi je, ali ti si kriv. Budi oprezan sljedeći put. Pogledajte kakva zrela jagoda. O čemu pričaš? Moje jagoda je najlepša ovdje, a tvoje je najobičnije. Nije tačno. Za mene je moja jagoda najlepša na svetu. Miriše je divna. Upravo si pojela peteljku, a ne jagodu. Mary, šta to radiš? Moramo odmah da nađemo jagodu. Gde je? Gde je nestala? Šta sam uradila? Ne razumem. Našao sam je. Ti nisi normalna. Ako je nećeš jesti, poješću je ja. Prelepa je. Ups, izgleda da sam se zbunila. Gotovo je sad. Red je na mene. Idemo. Nije tako lako zagristi, ali uspeo sam. Pogledajte koliko soka. Ovo izgleda zastrašujuće. Ne zanima me kako izgleda. Bitno je da je to mnogo ukusno. Zašto me tako gledate? Što je bilo? Crvi, spasi me za, bojim se. Bože, pogledaj koliko ih je. Jao, moram odmah da bacim ovu jagodu. Nešto, nije u redu sa mnom. Muka mi je. Povratit ću. Najmanje lizalica, opet. Zašto mi sve ovo? Nije loše, izgleda ukusno. Pogledajte ovo. Tako izgleda sreća. Presrećna sam. Au, nikad nisam video tako veliku lizalicu. Nija. Ukusno je, ali i dalje mi je tužno. Ne osjećam ništa lepo. Izgleda da je to depresija. O ne, lizalica se odavno završila. Prestani da kukaš. Eto, još me i drugari vređaju. Moraš biti srećan zbog mene. Super, tako je slatka. Ne mogu da se zaustavim. Voleo bih da liznem bar jednom. Ne u ovom životu, Zak. Tako je bezobrazan. Trebao je da se podeli sa nama. Samo ne ovo. Lizalica mi se zaglavila ustima. Ne mogu da izvadim. Mary, pomozi mi. Razbila si lizalicu. Znači mogu da uzmem deo. Super. Kako ukusno. Ne želim da vam smetam, ali da niste slučajno nešto zaboravili. O, lizalica. Hvala, Zak. Prestanite da jedete moju lizalicu. Dosta. Jao, loše mi je. Mary, šta ti je? U redu, odmori, nećemo da ti smetamo. Mali kinder, nikad takav nisam video. Ne sviđa mi se. A moj izgleda super. Blago, Zaku. Da, da, moj kinder je ogroman. Doj ga barem da pipnem. Ne može. U redu, ješću svoj. Tako je mali, ne mogu ni da ga otvorim. Konačno. Pogledajte kakva beba. Izgleda lepo.
Ukus je još bolji. E, šta ti je? To je obično čokoladno jaje. Izgledaš glupo. Baš me briga. Hajde, Mary, sad ti. Super. Pitam se, ima li unutra poklon? Nešto zvecka. Super. Moram brže da ga otvorim. Pogledajte koliko čokolade. To je mnogo ukusno. Kakva nežna čokolada. Mogla bi mi dati barem malo pače. Zaboravila sam na poklon. Evo ga. Super. Hajde da otvorimo da vidimo šta je tamo. Buba švaba? Kakav užas. Sklonite je od mene. Ne razumem zašto se svi toliko plaše buba švaba. Dođe, druže. Da li je pojeo? Ne mogu da verujem. Učinilo mi se. Zako, šta nije u redu sa tobom? Ne razumem zašto me gledate tako. A, verovatno zbog mog ogromnog čokoladnog jajeta. Vreme je da ga probam. Dobro je što se omot tako lako skida. Izgleda super. Upravo si, jedva čekam da ga probam. Šta je to? Čula sam nešto. To se moje jaje čuje. Ovo je novi iPhone. Bože, odličan je. Je li sada moj? Mogu li da vidim? Pustite ga. Zašto i mi želimo iPhone? Nećete ga dobiti. Tako vam i treba. Vreme je da otvorim kutiju. Koliki je. Odavno sam hteo takav. I ja isto. Ćao, Zak. Stanite. Odmah se vratite. Izdajce. Eto, ostala mi samo čokolada. Ha, gubitnik. Gotovo, iznervirali ste me. Sad ću vas uhvatiti. Mary, tako si dobro sve izmislila. Sada i telefon i čokolada su naši. Koja porcija se više sviđa tebi? Mala, srednja ili velika? Napiši u komentarima. To je to za danas. Ostani sa nama, bit će zabavno.